i gospodo, dragi prijatelji, znate mene oni, da se ne naljutite, vode im ko mečku i kaže ovde moraš da govoriš, ovde moraš da govoriš. Nek me ko pripremi, niti znam, niti bilo što drugo, ali govorit ću glavi, spasit ću. Mislim. Hoću pre svega da vam se zahvalim na ovom toplom dočeku, na gostoprimstvu. I da vam kažem nešto o našim planovima i da kažem da nisam srećan, odnosno da mnogo toga moramo da uradimo u Beloj crkvi. Ima stvari na koje sam ponosan u Južnom Banatu, kao što je CT fabrika u Pančevu, ali u Beloj crkvi malo činimo da se ponosimo. I zato ćemo u narednim godinama sve ulaganja u domove zdravlja, škole, gledati puteve, gledati da uradimo što je moguće više napora, da uložimo, dakle, da dovedemo jednog investitora koji bi zaposlio Belu crkvu i omogućio drugačiju i bolju budućnost za građane u Beloj crkvi. To nije uvek lako, ali ako pogledate da smo sada uspeli da obezbedimo, u krajem aprila očekujem da otvorimo ovu veliku nemačku kompaniju u Pančevu. Ako pre kraja marta budemo položili kamen temeljac za Lin Long u Zrenjaninu, to su za dva velika grada ogromne investicije u Banatu, onda nam ostaje da vidimo šta ćemo još u Vršac, u Belu crkvu, šta još možemo da uradimo za manje mesta, dakle za Kovin i Aldina. Verujem da uz vašu pomoć možemo da napravimo dobar rezultat. Ono što je takođe važno, to je da Kancelarija za javno ulaganje vlade Srbije zajedno sa pokrajinskom vladom vidi kako i na koji način da renovira sve objekte javne namene u Beloj crkvi. Video sam i sa mnom i direktor puteva Srbije, mislim da i on video, a bolje da nije, kakvi su putevi u opštini Bela crkva. Tako da, ćete već narednih meseci, dakle od 1. marta kada bude, kada vremenski uslovi to budu dozvolili, vidjet ćete mašine i odmah vam to kažem, to ne znači izbori, to znači samo da moramo da uradimo tamo gde smo malo uradili i nedovoljno uradili. I zato ćete da vidite mašine već za mesec dana ovde u Beloj crkvi, kako vam se bude u ulicu. Hoću, dragi prijatelji, da vam se zahvalim na velikoj podršci, da vam kažem hvala zato što razumete sve kroz šta prolazi država Srbija i nije uvek lako i zbog Kosova i Metohije, pritisnuti smo s polja sa mnogo strana, ali čini mi se da smo uspevali da izdržimo svemu tome, da osiguramo bezbednost našem narodu, a istovremeno smo uspeli i da pokažemo svima da smo nezavisna zemlja koja baštini vrednosti slobode kao najviše vrednosti, a to ne bismo mogli bez vaše pomoći. Dok sam predsednik Srbije, dok imam vašu podršku, Srbijom neće upravljati ni jedna strana ambasada, upravljat ćete vi, građani Srbije. I to je ono čime se ponosim, ali ono što je još važnije od toga, to je da ćemo na zdravim nogama, zahvaljujući tome što imamo uređene javne finansije i zato što smo uz vašu podršku i pomoć uspeli da obezbedimo takvu uređenost javnih finansija, moći ćemo da povećavamo plate i penzije i naše medicinske sestre i naše lekari da budu mnogo zadovoljniji. Još vas veće povećanje očekuje ove godine u odnosu na ovo što ste danas dobili prvi put, ne danas, nego pre neki dan, dobili prvu račun za javno zdravstvo. Mislim da je to nešto što u svakom slučaju može da sačuva jedan dobar deo ljudi da ostanu u našoj zemlji. Mi ne možemo da imamo plate kao u Nemačkoj, ali kod nas i stvari nisu skupe kao u Nemačkoj. Struja nam je nekoliko puta jeftinija, da ne govorimo o drugim troškovima života. U svakom slučaju, čuo sam vas ja svaki put kada to kažete i to je stvar koju jurim najviše i za koju se borim najviše. Ne postoji ništa važnije od toga nego da dovedemo dodatne investitore i da ljudi
otvore pogone za mlade ljude da mogu da rade i da vide svoju budućnost i ovde u Beloj crkvi koju se obrije za njegu. Posebno smo spremni iz različitih ministarstava da uložimo novac u razvoj turističkih potencijala na Belocrpanskim jezerima i svaku vrstu pomoći i pomoći da ćete za to. Još jednom, dragi prijatelji, hvala vam na ovakvom veličanstvenom dočetku i vama i vašim porodicama želim sve najbolje, a uveren sam da vi, da dobri ljudi u Srbiji znaju koliko je teško iz ambisa i iz provalije zemlje pokrenuti, ali se nadam da već osjećate, a da ćete tek osjećati da promene koje donosimo donose boljitak, donose više novca u vašem džepu i sigurniju budućnost za vašu decu. Sve najbolje vam želim. Živela Bela crkva, živela Srbija.